Vozni park Udruženja za mentalno nedovoljno razvijene osobe u našem gradu od danas je bogatiji za još jedno vozilo. Nov kombi marke Opel Zafira stigao je u dvorište ovog udruženja nakon višemesečne akcije prikupljanja sredstava, zahvaljujući brojnim donacijama dobrih i humanih ljudi, ističe Ljiljana Mihajlović, koordinatorka dnevnog boravka. Imamo vozilo koje je iz 2008. godine i ono je naravno i zbog loših puteva i zbog velikog opterećenja, velike kilometraže koje prevozi svakog dana, prosto počelo da se kvari, to je dodatni veliki izdatak za nas. I onda smo mi pokrenuli jednu aktivnost, odnosno jedna od koleginica se negde prozvala s puno entuzijazma da bismo mi mogli da krenemo u proceduru prikupljanja sredstava za kupovinu novog vozila. I onda smo mi naravno krenuli raznim nekim metodama fundraisinga da prikupljamo novac. Umeđu vremenu se odazvao veliki broj naših sugrađana, lokalnih ugostiteljskih preduzeća. Razni ljudi su se javljali, neki ljudi su slali i SMS-ove. Naravno, to je mnogo značajno. Neko misli, pa tih 200 dinara ništa ne znači, ali znači, zaista. I onda se pojavio gospodin Mladen Paunić, koji Vesna Dedić nam je posredovala i rekao je da će nam dodati ostatak novca. Mi smo birali auto, onda je on naravno nekim svojim putevima uspeo da dobije neke dodatne popuste i evo nama sada treba da stignemo. Svakoga dana dovozimo korisnike iz najudaljenijih sela naše opštine, iz prigradskih naselja i na prvom mestu smo dužni da im obezbedimo sigurnu i bezbednu vožnju. Znači naravno, mislim, bit će im prijatnije, bit će im konfornije, mi ćemo da budemo sigurniji. Jednostavno, mislim, ovo je veliki dan za nas, a s druge strane, negde smo i uokvirili čitavu priču. Mislim, mi smo napravili i zgradu na taj način, evo, kupili smo vozilo. Trudimo se na one moguće načine da negde olakšamo i lokalnoj samoupravi time što ćemo da obezbedimo resurse, nećemo tražiti novac baš za sve. Mladen Paunić, vlasnik brze hrane Walter iz Beograda, nesebično se uključio u ovu akciju. Ja pre svega da se zahvalim na dočeku. Ja sam ovdje ispred kompanije Walter koja je učestvovala u ovoj donaciji. Donacija je počela na inicijativu gospođe Vesne Dedić koja je podstakla nas i druge donatore da učestvujemo u ovome i da prikupimo sredstva koja su bila neophodna za kupovinu ovoga kombija. Književnica Vesna Dedić ovom prilikom kaže da je uvek lepo osjećaj kada možete pomoći, a da je za akciju u Trsteniku prvi put čula na festivalu Mir iz boja, na kome su korisnici iz MNRO-a učestvovali zajedno sa svojim drugarima iz tehničke škole. Nisam ja ništa okupljala, ja sam bila gost na festivalu Mir iz boja gde su bili ljudi iz ove nevladine organizacije, festival koji je posvećen slabovidoj deci i ja sam prosto sa njihovim vaspitačima i aktivistima pričala i čula da im je problem kombi, ne radi, kvačilo, ne valja i slabovida deca ne mogu da dolaze na časove i ja sam bila besna i kao svaka besna žena to odmah stavila na Instagram i na šta to liči, pa deca moraju da imaju kombi i posle 5 minuta javila me se moja drugarica Sanja Paunić iz kompanije Walter. Ona je rekla sad ću ja da zovem sina i ja sam javila njima i evo posle par meseci doživjeli smo ovaj predivan trenutak koji ste vi zabeležili. Kombi je stigao, kompanija Walter nadam se da će inspirisati i ostale ljude koji su u situaciji da pomognu pre svega deci kojima će život biti lepši ako imaju neke osnovne stvari kao što je kombi. U prikupljanju novčanih sredstava pridružio se i Rotary klub iz Kraljeva. Jedan od ciljeva Rotary organizacije je služenje lokalne zajednice posebno ugroženim grupama. U tom smislu Rotary klub Skadarlija je pokrenuo akciju u kojoj su učestvovali svi Rotary klubovi celog distrikta i mi smo dali doprinos u nabavci ovog vozila koje će olakšati život deci i odraslima kojima se stara ovo udruženje, posebno onim koji žive u udaljenim mestima, da će moći redovno da posećuju njihove aktivnosti, a također će im dati mogućnost da naprave neki izlet i učine njihove živote mnogo zanimljivije. Rotary će nastaviti ovu akciju, naš Rotary klub Kralje upravo priprema za novu godinu jednu malu akciju nabavke medicinske opreme za dečje odeljenje u Kraljevu i to je naravno jedan od ciljeva naše organizacije služenja permanentno našoj lokalnoj zajednici.
porodicama iz našeg kraja, čija deca su korisnici dnevnog boravka, ovo udruženje mnogo znači jer mogu da se posvete i drugim poslovima, znajući da su njihova deca na sigurnom. U boravku svakog dana 24 korisnika uči da se socijalizuje, pohađaju grnčarske, slikarske i druge kreativne radionice. Zajedno spremaju kolače, zajedno slave svoje rođendane i praznike i pripremaju pozorišne predstave.